Nekada davno, u jednoj dalekoj zemlji, živela je princeza koja je bila mnogo lepa. Po cijeli dan ona se samo ulepšavala i ukrašavala. Kad bi se propisno udesila, napravila bi selfie i odmah izbacila na Face i Instagram. Lepu princezu voleo je mladi princ. Njihova ljubav trajala bi večno, ali strašno i opako čudovište otelo je princezu i zatvorilo u visoki zamak. Zamak je okruživala gusta šuma i močvara u kojoj su živele strašne nemani. Mladi princ nikako nije mogao do princeze. Princeza je bila neutešna, mislila je da je nema spasa. Princ se dosetio da princeza izmeri visinu zamka, a on sam već je znao širinu močvare. Pošto je princ bio dobar matematičar, lako je na osnovu ovoga izračunao kolike mu merdevine trebaju da bi spasio princezu. Da li znate kolika je dužina merdevina koje je princ upotrebio?